Lunđuga mi se izjasnila da ne bi menjala svoje prezime ukoliko bi se udala za Marka Miljkovića, već bi na svoje dodala njegovo. Koja ćeš prezime da mi daš? Pitala je Luna Marka. Da li ti se dopada Miljković? Rekao je Marko. Može, ali ja ću da dodam i Đogani, ja sam vezana za svoje prezime. Biću Luna Đogani Miljković, istakla je Luna. Jeste se vi verili? Upitala je Iva, a Luna joj je rekla za Markov plan. On je mene hteo da veri 14. januara kada smo se videli. Priznao je da je hteo da me veri tog dana i to mi je bio veoma emotivno saopštio. Tad sam shvatila da me voli, rekla je Luna. Nakon svega je Gagi ispričao na koji način je verio Anabelu. Kada joj je dao prsten, oni su se posvađali, nakon čega je ona bacila taj prsten, pa su zajedno išli da ga traže nakon pomirenja.